Veko. Mare. Pa dobro, šta imaju žene pored... pored... pa vidi čoveče, pa ti stvarno hoćeš da ja... Šta? Evo, naprijed te snimam, ne vidi se. Jer ti, samo ti sam teo da te pitam, šta žene i dame drže pored kreveta? Ne drže čvarke. Boga mi, ti držiš čvarke. Pa noća sam jela. Gladna. Eto, samo sam to teo da, da kažem auditorijumu šta jedna dama drži pored kreveta. Čekaj, čekaj, još jedno pitanje. Dobro, Branko, bre. Čekaj, samo još jedno pitanje. Da li ti znaš zašto nema reklama za čvarke? Ne znam. Zašto ne postoji reklama za čvarke? Ne znam. Pa zato što nema potrebe. Aha, dobro.